dobrog dečka imaš, ali ljubu možeš i na tebe. Mm-hmm. Zašto si ga tu upecao? Zašto ga nije on? Sad ti znaš. Ali poruku će da čuješ. Poruku, to ti je poruka glas. Će da čuješ glas. Glas ima da čuješ i iznenada sreću će da imaš. Ta sreća od tog čoveka. A taj čovek nije prost, nego je veliki, na neku funkciju, na dobro mesto radi. Dobru platu ima. Evo ti ga. To je jak čovek, može da te spasi. Kao da je neki